Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Dunja. A ja sam Mila. Danas u Malom dnevniku gledat ćete pametne školske uniforme. Raspust je pravo vreme za sport. Za kraj nedelje, repertoar, pozorišta i bioskopa. Na jugu Kine nedavno su uvedene specijalne školske uniforme. A po čemu su specijalne te uniforme, Mila? To su uniforme koje u sebi imaju čipove koje uključe alarm ukoliko učenik koji je nosi pobegne sa časa. To znači da sada manje đaka beži sa časova. Tako je, Dunja. Mi u našoj zemlji nemamo takve uniforme, ali imamo nešto mnogo bolje od toga. Šta je to bolje od pametnih uniformi? Pa kako šta? Zimski raspust koji uskoro počinje. Tačno, sam potpuno zaboravila na to. Sreća da naši reporteri nisu, pošto su nam spremili jedan odličan prilog. Ove zime možete posetiti besplatan sportski program. A o kojim se tačno sportovima radi, reći će nam Dragana. Zdravo, Dragana. Zdravo, Mila. Sekretarijat za sport i omladinu i ove godine organizuje besplatno školu plivanja i škole klizanja i naravno bit će raznih sportova po našim sportskim centrima i klubovima kao što su rukomet, košarka, odbojka, judo, karate, gimnastika, ali o tome možete da se informišete na našoj sajt stranici www.beograd.rs gde pišu tačni termini koji klubovi organizuju sve ove aktivnosti koje će vam ulepšati zimski raspust. A na kojim lokacijama ćemo moći da treniramo? Najinteresantnije su škole plivanja koje se organizuju u sportskom centru Pinki, u sportskom centru Tašmajdan, raznim klubovima našim s bazenima. Tamo ćete moći da naučite da plivate. Posle toga, naravno, za sve ove sportove postoji, bit će u sportskom centru Voždovac, sportski centar Zvezdara, da ih ne nabrajam, ima ih puno. I jako interesantno je naravno Ada Ciglanlija gde ćete imati besplatno klizanje, a i Pionirski grad koji organizuje celodnevni kamp sporta i koji je organizovao i besplatan prevoz od kuće do Pionirskog grada. Kada će trajati ova akcija i da li će ih još biti na proleće? Akcija je već krenula. Ovde kod nas u sekretarijatu izdajemo vaučere za školice plivanja, a sve druge aktivnosti možete po klubovima i centrima sa svojim knjižicama da dobijete. Ceo zimski raspust ćete imati sve ove aktivnosti, tako da možete da uživate i nadam se da kroz to ćete naučiti da plivate i da ćete odabrati sport kojim biste hteli možda u budućnosti da se bavite. Ove zime možete posetiti besplatan sportski program za srednjoškolce i osnovce. Iskoristite zimu i aktivirajte se. Za Mali dnevnik, Mila, studio. Pre raspusta na repertoaru naše emisije danas je vikend. Ma sad si me skroz bunila, Mila. Htela sam da kažem da je vreme da pregledamo repertoare pozorišta i bioskopa. Pa što odmah tako ne kažeš? Dali smo vam predloge kako da provedete raspust. A sada vam dajemo predlog kako da provedete vikend. Prošle nedelje smo najavili nešto novo, a već ovog vikenda to novo možete videti svojim očima i uživati u bioskopima širom Srbije. Za slučaj da ste zaboravili, pričamo o animiranoj ruskoj verziji priče o Aladinu i njegovom letećem ćilimu. Aladin živi u Pjortu, malom pustom selu u Bulgislavu, zajedno sa majkom, ocem i kozom Rajkom. Iako sanja o pustolovinama u velikom svetu koji se nalazi iza planina na horizontu, od njega se očekuje da pođe stopama svog oca i postane krojač. Kada Aladin dobije nepredviđenu šansu, on je zgrabio obe ručke. Na fantastičnom letećem tepihu Aladin sa svojom vernom prijateljicom kozom Rajkom leti prema suncu s specijalnom misijom da pomogne svom prijatelju.
Danas završavamo priču o korektivnoj gimnastici, tako da primetimo neki deformitet i dođemo na korektivnu gimnastiku. Najbolje se uočavaju deformiteti redovnim sistematskim pregledom, kontrolom kod fizioterapeuta kao i od strane roditelja. Ovo je preventivni program vežbi koji je najbolje raditi od 4 do 10 godina. Naučili smo sve o padavinama i o padanju. Ali zapamtite, ni padanje, ni padavine nam ne mogu pokvariti 2 dana igre i zabave koje nas čekaju. Uživajte u vikendu. Nemojte bežati sa časova. Radujte se raspustu I našoj novoj epizodi u ponedeljak. Zdravo!